Heroji mog detinjstva su uglavnom vezani za sport, to su bili sportisti, što naši, što neki od stranih, zato što su mi roditelji to usadili od malih nogu, oni su jako puno voleli da gledaju sportske manifestacije, tako da sam i ja uz njih jednostavno to zavolela i ostajali smo čak neki put i noću da čekamo neke kasne boks mečeve i ne samo to, uglavnom se sećam, eto, Dane Korica i njegovih fantastičnih trka i fantastičnih finiša, eto, uglavnom ti heroji za mene su bili sveta sporta. Pa, teško je reći ove definiciju, zato što heroji postoje u različitim branšama života, znači heroj, recimo, u sportu, ali ne samo u sportu, to se može prevesti na neke druge stvari, je ta neka istrajnost, hrabrost, optimizam, ne znam, neka vizija i jednostavno ići ka tome bez obzira na poteškoće koje se pojavljuju. Pa, pošto je vreme u kojem živimo veoma teško i upravo zbog tih poteškoća koje se veoma često javljaju, mislim da bilo koji heroj ne sme da izgubi optimizam. Uglavnom, to je ono što je mene vodilo da istrajem sve ove godine i uvek sam verovala da može bolje i da će biti bolje. Pa sigurno da nisu. Često su oni pravi veliki heroji se nalaze, ajde to uslovno rečeno, među običnim ljudima, malim ljudima koji možda, eto, nemaju priliku da dođu na televiziju, a svakodnevno rade neke izvanredne stvari, jel, opet vraćajući se na to u kakvom vremenu živimo, ljudima je potrebna, mnogim ljudima je potrebna velika pomoć, imamo ljude koji bezrezervno daju sebe i pomažu ljudima oko sebe, ali mi to nažalost ne možemo dovoljno da vidimo, nismo upućeni na to. Pa postati heroj, to je ovaj, nije verovatno ni malo lako bilo čime da se čovek bavi. Jednostavno, čime god krenete da se bavite, to je u početku, znači, neka zabava. Posle ta zabava postane i onako deo neke svakodnevne obaveze i odgovornost. Mora naravno svemu tome da postoji. Postati heroj, sasvim sigurno ovaj, da nije lako doći u tu kategoriju ljudi da vas neko smatra herojem. To je uglavnom kada nešto izvanredno radite, znači ističete se u tome čime se bavite. Mnogo teže je ono kako ostati to. Kako ostati to, pa ostati, biti jednostavno istrajan i hrabar u svemu tome, jednostavno ispunjavanje tog nekog cilja, ono što je mene vodilo, ja se nikad nisam zadovoljavala time što sam postigla. Uvek sam nekako gledala šta još mogu da dam više od sebe, šta još mogu da postignem. Pa, mislim da ne, nažalost. Upravo zato što za mnogi heroji koje postoje i ne znamo, pa jednostavno i neko ko bi možda želeo da pomogne tim ljudima ne može, jer jednostavno ne zna da oni postoje. Nisu jednostavno u novinama, nisu na televiziji i mislim da je to velika greška, da bi svi mi trebali malo više da obratimo pažnju na ljude oko sebe i na to što rade i da probamo da pomognemo njima i svima. Pa ja mislim da jesam, jer više od 20 godina sam u ovom sportu i svih tih 20 godina sam veoma uspešna i jako puno medalja sam osvajala i verovatno da te mlade generacije koje dolaze, da svima treba neki uzor za nešto. Eto, ja sam verovatno tim nekim mladim ljudima koji su, eto, kretali tim putem kojim sam i ja, eto, išla, znači bavili se sportom, pa ja se nadam da jesam nekom i još uvek. Pa sigurno da su nam potrebni heroji. Veoma teško se živi, nažalost, i problemi su jako veliki, nikad se ne zna kada će se šta promeniti i kako će loše krenuti. Međutim, ta svetla tačka jesu ti ljudi koji nešto izvanredno rade. I mislim, eto, i ja volim da čujem priče o takvim ljudima i da vidim tu njihovu hrabrost, kako se jednostavno ne boje
da se bore sa sadašnjošću i sa svim tim problemima na koje nailaze, već jednostavno imaju neki cilj i jednostavno, kao što bih ja rekla, što već rekla, optimistično gledaju na to i misle da može bolje i bore se za to. Pa, junacima je poruka da to i ostanu, a onima koji to možda misle da nisu, mislim da treba da pronađu to u sebi i da jednostavno da se ne predaju nikada, šta god da ih snađe, da jednostavno moraju da snađu snage i da se bore za neki svoj cilj.